ima jedan kućerak u Sremu. Zidan je od blata i zinata. Autor je verovatno najpoznatije tamburaške pesme o Sremu. Sada su njegovi stihovi prepevani na slovački jezik. U Narodnoj biblioteci Dositej Obradović u Staroj Pazovi održana je promocija zbirke pesama kant autora Vlade Kanića, Rupe u duši, i njihov prevod na slovački. Da li praviš pesmu za pevanje ili praviš ovakvu poeziju, inspiracija je uvek tamo negde gore, pa onaj ko zna da zagrebe malo gore, ono mu pesma lepo padne, tako je. Ovo je autorova peta knjiga poezije i izašla je zahvaljujući Društvu Srba u Slovačkoj. Paralelno je izdata na srpskom i slovačkom, a prevodilac je pisac, novinar i publicista Martin Prebuđela. Interesantno je da je ovo sasvim nešto drugačije, a opet dosta blisko onome što Vlada prezentira na sceni, znači onim pesmama koje peva. Ovo je opet više poezija, čitljiva, pevljiva, ali ne toliko za scenu kao njegove neke poznate pesme, ima jedan kućerak u Sremu i tako dalje i tako dalje. Poezija Vlade Kanića je sva od Srema. Ponovo živi u Zemunu. Pre toga je 4 decenije proveo u lepoj, bogatoj i uređenoj Norveškoj. Zašto se vratio? Vratio sam se iz Norveške zato što tamo su velike plate, velike planine, duboki fjordovi, ali čega nema? Nema Srema.